Subota. Sopstvenom navigacijom stvaramo uspomene. Serijal Upoznaj grad predstavlja Sofiju. Kažu da je ovo drugi najstariji grad u Evropi, a nas dve jedva čekamo da ga upoznamo. Ne znam da li si znala da je stari naziv za ovaj grad bio Sardika, a da je posle promenjen u Sofija, što na grčkom znači mudrost. Ne me zaposlite? Znači, pa zašto da ne? Može. Ostajem ja u Bugarskoj. Da. Subota 21:30 RTV1.